Što mislite koliko sam ja od početka zaradio na YouTube? Samo YouTube. Zjančete se, rećete, pa Justinu ni te pare. Platio sam kredit. Ne jedan, nego 3. Alahan. Jebi ga, prije se moralo krediti dizat, svašta nešto. Ima vas, neki ste tačno odgovorili. Al! Sad mi je mirna duša, što bi se reklo. I hvala vam na tolikoj podršci, volim vas. Vratio sam sve jedan kredit, nema šta lagat, brate. Platio sam puno para porez. Baš puno. Jer mi je došlo isto ko što je Amiru Hadžiću došlo. Ali ja nisam smio, niti sam htio, niti sam mogao da se kurčim i da idem protiv države, jer to ne možeš. A svaka čast Amiru na mudima. I svaka mu čast što se bori s tim. Ali ja nisam htio to. Hvala Bogu, mogućnost sam bio da isplatim. Isplatio sam. I sad sam totalno čist. Čist! Mira! Ne mogu mi ništa! Porez uredno plaća, radni staž, ide u zdravstveno, penziono. Sve! Sve!